Za sve ljubitelje prirode. Ovako to izgleda. Kad si zapravo u prirodi. Valja stići, jebem ti sunce sad. Da. Jebem ti. Sad je lakše. Sve ne kanta, vrate vidim. Ovo je spiči, brat. Jer mi je vruću pičku materiju, ne mogu izgoriti po govno. Valjda se neću izbušiti ovima. Kolike su mi šanse? Samo ga nemoj stisnuti. Ja mislim, ja nisam došla ovim putem. Pa. Ha? Ne, diraj, brate. Češ da ubiješ nekog. I ovo. Bis tu svega. Jao, ima hovina. Na putu do Zen bašte. Vamo gore. Au. Kamen. Mahovina. Sranje iz prirode. Sranje iz prirode. Dule, pazi glavu! Da, to je poenta ovog puta. Idemo u Zen baštu, ali možemo oba da... ćemo malo da izginemo usput. Možemo oba da odradimo, nije problem. Op. Idemo Niš. Kucam snače, ono pošta. Kukala mi majka. Pa moram zašto da bi vidio. Kamen! Ma ne, odranjaj, brate. To je lepo. Kamen! Ivan, ne jebeš što bataš kamenje. Jebem ti kamenje. Ne jebeš što bataš kamenje. Jo, kakvi usponi. Kako ćemo dole? Do jaja. Wow. Malo je vlažnjikavo. I nesigurno. Pa ne, gdje radovi? Jesmo mi, brate, ovuda išli? Jesmo mi stvarno ovuda išli? Da, ajde. Ajde! Ajde! Idemo! Dži! Sranje iz prirode. A ja. Koja je temperatura? Mama, ne gledaj. Idemo sad vamo. Ja ne znam kude idem, ali idem. Pa, treba Da, sve... prati svetlost. Ajde, Sari, idemo. Ču, teraj zmije, ču. Nema zmije. Snimaš ti to? Sve. Uradu na lepo dupe. A kaplje mokro je. Kamen! Ovo je Zen. Samo što nismo došli do njega. Malo je ladno ovdje. O, zajašemo ovo drvo. Ju. Ne pipajte drvo, odvalit će se. Ja hodam po njemu. Bravo, Peko. Majstore. Ne! Ne! Zvezda u problemu. Ko je tu dolazio do zida? Dobra. Znači... Dobra. Znači, bole mi stopala. Ajde, samo lagano je.
Ne po peškiru. Ja, zgnjezdo. Zadavići te!